Naravno, nedelja popodnje, još bolje nedelja veče, idealno vreme da posetite neki muzej ili neku izložbu. A kad je reč o izložbama, moj današnji gost je veliki moj drugi prijatelj, akademski slikar, veliki umetnik Cile Marinković. Pa Cile, jedva sam uspeo da te nađem. Evo, dobili ste me, evo, tu sam. Jedva sam uspeo da te nađem posle traganja po Parizu, pre toga si bio u Njujorku, srećom sam te našao. Pa šta se dešava u Parizu? Pa evo, sad sam u Parizu, već sam dugo u toj ergeli parijskih galerista, ja imam sad ove tri izložbe u toku ovog prvenstva, jedna se otvara 6. jedna 17. jedna je tako za kraj leta. Pa da, upravo su i teme tih slika, malo moje žene, malo futbaleri, ima i erotike. Pa kad si kod erotike, ti si srećno oženjen, ima divnu ženu, divno dete, ali si, koliko ja znam, bio opsednut stalno ženama, mislim, naravno, na platnu. Pa šta misliš o tvojoj obsesiji prema ženama na platnu? Pa ja sam slikao te žene, evo jedna moja, žena, to je osoba koja je radila u ovoj knjizi, to je biograf Ljubica Buba Mirković, kustos u Narodnom muzeju. Ona piše da sam ja 9. decembra 60. otkrila jedan moj crtež, to je bilo jako davno, i tad sam krenuo, to je posledne saobraćajne nesreće na jednom gipsu, ja sam napravio neki akt jedne žene, ona je bila ortoped, ali verovatno sad i nije živa, zvala se Mirjana Živkucin, na klinici, ortopedskoj klinici na Banjici. A šta je rekao naš drug Žika Lazić, podsjeti se, to sam rekao. Naš drug zajednički, čuveni Bojan Žika Lazić, gledali smo jednu izložbu o Renoara i on je rekao, Cile, nikad nećeš propast, jer ti slikaš žene, a one su vrlo galantne kad kupuju tvoje slike. Naime, jednom prilikom, kad je pisao tekst Danilo Kišu, inače moj dobar prijatelj, družili smo se i vitrali po tom Parizu, čak je s nama stalno išao i neki pesnik, Jezdimir Vasiljević, koji je šetao neke pse i u nekim periodima Danilo je, kad je gledao tu fazu mojih slika, on je rekao, ti si pedagog za uspaljenice. Ja sam rekao, kako? Za nedlju dana sam bio u braku. Svaka ti čast. Kad je reč o izložbama, da pogledamo atmosferu s jedne tvoje izložbe. Počeo na akademiji, tamo je bilo jedno divno mesto, posebno onaj podrum, tamo ja mislim da si počinjao ti prve tvoje malo veće izložbe, tu se gledale slike, posle toga si igralo, pa se seti malo tog perioda ranih 70. Da, to je bio jedan period jako zanimljiv, to je bila ta Rajčeva 10 u Suturenu, čak su obezbeđenje, bio sada i direktor ovog zoološkog vrta, jako popularna medijska zvezda Vuk Bojović, on je bio kostimiran, tako je bio u nekoj svojoj uniformi. Koje godine si ti napravio od prve izložbe? Da li se sećaš od prve godine? To su bile 66. 7. Da, da, to je. 68. Tad su bile izložbe u Domu sindikata. Nismo gledali te slike, gledali, ali boga mi smo dosta igrali. Pa evo, sad smo te iskoristili u Beogradu. Šta se trenutno dešava u Beogradu i šta se dešavalo u onom prethodnom periodu? Pa evo, ja sam završio ovu knjigu na kojoj se radilo jedno 3 godine. Tu je bilo mnogo lomova, čak su 2
dva pisca su među vremenu tog pisanja i ovaj umrla, to su bile ovaj neki srčani udari, ali ovaj to je velika jedna moja monografija, druga po redu, jako obimna i jako skupa. Tu je pisao Đorđe Kadijević, Milan Marović iz Crne Gore i Zoran Marku, što su dokumenti radile Ljubica Buba Miljković. To se sada napravilo i zašto je bila jedna velika promocija u eminentnoj progresovoj galeriji. Trajali skoro meseci i po dane i ovaj, još ima odjeka. Bio događaj. Baš mi je drago.